Reci mi, šta te muči? Muči me pre svega prštenica, To onda da, kilaža, isto to, da. imam ograničene pokrete u ruci, Vrat, jesto, ovaj T1 ti je baš skrenuo. vrat mi je, da, isto problem, i imam strašan bol u prstu, srednjem prstu, leve noge. Da, a ovo, evo, i trenutno mi je sad u U trnovu. to, to, to. Boli ovo? Ninja! Izvinja. Ninja! Šta se jedaš mamu? Osjeća ti to, verovatno. Malo više pesme možda, ali leva je. Vas je Sale preporučio već. Da. Sale. Šta kaže Sale? Ništa, on je oduševljen. Da. To je bitno. Pa igramo zajedno pikado i onda se nam... Da, reči mi, jeste. I ja imam tih problema sa rukom. Da. A vidio si njega nešto se našpilo, a? Ne, ja sam i pre toga njemu, on je i pre toga dolazi ovde kod tebe. Ja sam se požalio, onda mi je on preporučio kao možda... Bi trebao da dođeš. Nije to, mislim, ništa strašno, ovo ti se godinama skupljalo. Znači, fascija ti je zaglavila, viš ovo, ovo je, koliko je, brate, bio. Znači, ovo ništa, ovo je ceo potez, osjećaš kuglu kao i unutra, ovo. Pa nešto osjećam sad ne. Evo gledaj sad, ću dublje malo. Evo ovo, ceo ovo je, viš ovo. Pa da. To ne smije da ti bude. To je fascijalni čvor koji je glavio i on ti u stvari pravi otrgovinu. Da skine majs? Ne, potrebe sam i nije ću da... Sad ovako. Rame digneš gore. Eto, što više, još. Eto, to je to. Spusti sad. Ćemo rame i glavu ideš ka rame. Digneš rame visoko. Aj sad, još jednu rame. Eto. Jer nije jak stisak, nije strašno? Nije. Sad i rame i glava ka ramenu. Eto, odlično. Super, to je to. Tu se sad ću. Onda lezite na stomak. Idem to. Idem sa strane. To je to. Ću popustiti se maksimalno. Na bloku dišete. To skroz se opustite. Udah, izdah.
neće iz prve, nego iz druge. Vi nema probajte da vi ne pomerate. Nije bolo? Kriti se na leđa. Prepozno. Dignite malo glavu, spustite, to je to. Vrlo slobodno, dišite na nos, spojite zube. Ne boli ništa, da? Ne. Izašao tu? Ne znam, šta je izašao. Svuda je izašao.
vidite mali prst na levoj nozi. Vidite na ovaj kuk. Ponavljamo ostaje doma. Udah, izdah. Lako ustavite. Prošetajte jedno 15 sekundi. Prošetajte 15 sekundi. Ovo vas treba se ispravite, a? Pa dobro šta, ne znam. Da, o kako ste došli? Jel ovako je? Kakav je položaj bio ovaj gore? Pretpostavljam. Kako, to, kako osjećate taj deo? Pa ne boli me sad kad pomijem. Pa to, pa to. Trudite sad, nemojte to da radite ništa, znači naravnih 7 dana, što više glava bude pravo, okreti se telom da se prate, bez izvijanja. To probajte, isprobajte ruku, iako je nismo ni dirali, jel da? Jel bolje i ruka? Pa jeste, već oče, nisam mogu vrat da to hvatim. A ruče nismo ni dirali? Zar ne? Da. Jel sam pipao ruku? Pa ne. Pa i nisam. Prošetajte još 5 sekundi. Samo da vidimo, ali boli nešto, nešto koči? Ne. Sve oslobođeno onako? Pa djelo je da je sve okej. Okay. Pa da, kao oblak. Nema ništa. Tako više. Mutina? To mi ne trne više. Znači ja, kada dođe do tog bola, kad vozim recimo, sa leva noga mi je u tom sljedećem položaju, stoji pored kvačeva. Ovaj prst, srednji. I ovde ispod njega bude takav bol da moram da stanem, da izađem, da šetam i uzimam neko magnezijum ulje i s njim izmasiram to kao i onda mi prestane. Ili uveče kad ležim i spavam na levoj strani. Isto mi se tako ukoči to i boli. Nepodnošljiv bol, znači neizdrživ. Jasno. Sad je već je prošlo, znači. Pa trenutno je tako, da. Znači malo prije tu sa Duletom sam razgovarao tu u Brku Staru i počelo je to da mi trne, znači iz čistog mira. Stajali smo napolje, pričali i trnulo me se dok sam ušao ovdje kod tebe. I evo sad bih rekao da je, ne rekao bih, nego prestao. Znaš da je prestao. Pazi, u naredni 7 dana treba ti bude još lakše, znači sve senzacije treba prođu. Jer smo namestili, tek je sad došlo svoje mjesto sve i može funkcioniš tek kako treba. Nije rešen problem, znači tu ti je čepina ogromna, ovo je između 10-20% rešeno. Iako se ti osjećaš oslobođeno, ali problem, to je uzrok problema nije rešen. Treba i dođeš još par puta, ako hoćeš to skroz da se reši, i obavezne bi bile vežbice, to bi ti je rekao kad bi trebao počneš. Razumiš? Da bi ojačao te erektospinuse, mišiće u skičmu i to, i da budeš miran, što se kaže. A sad ćemo samo sjedi, vidim za globove. Uhvatiš ovako, sad vučeš lakat kad zidu nazad. Baš nešto si imao. Karpalni tunel, aha, operaciju si neki. Uno sam to higrom. Lakat kad zidu. Sad vučeš ovako, samo krsti ruke tu, upleteš ih. Sad opusti ramena, leđa, glavu, laktove, eto, udah, izdah. Tako, ramenca, leva. Ništa ne boli? Ne. Super. To je to. Za sad. Kako je Duško Radović rekao? Kako? Jutro sam ustao, sve me boli. Dobro je, živ sam. Da. Kad ne osjećaš ništa. Onda.
A sad ne osjećaš ništa pa ti sumnjivo. Što potrike sad? E da, znači led obavezno staviš i gore i dole. Znači do 20 minuta trljaš ili dok se ne istope kockice. Ledom, jel? Tako je, led. Šetnja sat vremena sad. Odmah, bukvalno treba bi da šetaš sat vremena. Laganico, nonchalantno uživaš. I što više vode. Što više vode. Ja vode inače pijem 3-4 litra dnevno. Odlično, odlično. Jel imaš neki finalni komentar? Kako se osjećaš? Sad nema ništa. Osjećao se dobro, a komentar će biti tek posle drugog, trećeg puta. Tako je, tako je.